Pozdrav ljudi, evo nas ponovo u novoj epizodi sliter.io. Sad ćemo odmah igrati. Da pocepamo. Uzet ću neki skin koji će biti dobar. Samo da vidim da pojača sve dobro. Uzmemo neki skin. Kad bi ubacili još jedan novi. Ajde ovaj. Napišemo Granny ili Granny, kako god. Idemo da igramo. Dobre. Bum. Ja sam majstor za ovu igricu. Kažem majstor, mislim majstor ubijanja. Mora pazim. Bolje bežimo odavde. Jao, koliko nas je. Bolje. Tako. Jao, ne! Koliko mi je falilo, brate. Ovaj skin mi donosi sreću, pa onda odmah neku malu nesreću. Bolje sam promenio skin. Šalim se, nije do skina, nego do mene. Ajde, bre, ne mogu da te ubijem. Ni za pola sata. Ajde, bre, neka... Aj, šta je, bro, ovo bilo? Pipnu mi glavom u glavu. Da, to može da vam se desi, jako retko. Jako retko. Ali desilo se i meni nekoliko puta. To... Bre... Ne. Jao. Beže mi odavde. Koje smo mjesto? 24. Dobre. Hop, hop. Hop, bre. To. Ispravi sam. Jo. Beže, bre, mali, smetaš mi. Ne. Ovo nije moguće. Dobro, čekaj. To je moja baba. Kaže mi da izađem, kažem. Da se čekam, kad snimam. Ovo je video, koliko ćeš ovaj video da traje, inače mi traje po 6 minuta za sliter.io, ne znam kako će sad trajati, možda malo duže, ali ne verujem, nije ni bitno. Idemo, bre. Daj da ga ja...
Šta je bilo? Ne bre. Kako je ovo moguće? Ovo bre, bolje sam probao skin. Nije ovako, nego onako. Želim da promenim. Ne mogu još da ga uhvatim. Ne, ja mislim da sam ga ubio. A daj. Da promenimo skin. Ajmo ovaj skin. Daj. Idemo. Mogu ja ovo da snimam češće, ali... Kako vi želite. Idemo. Dobre. To, tako se to radi. 22. mjesto smo. To mi se uvek desi. Ajmo još malo i završit ćemo video. Dakle, jeste, treba ponovo 6 minuta, ali... Dobro, ajde, produžit ćemo. Beži, bre. Hoću ja sve to da pojedem. Bežite, mali, smetate mi. A daj, najviše mrazi male ti. Bre, sad ja da budem mali. Da, želim da porastem. Njam. Nije fair. Čekaj. Ajmo još ovu partiju i nećemo više. Ajde još jedno, još ovu i nećemo. Joj. Idemo. 33. mjesto smo. Beži, bre, mali. Crvić. Tako se to radi. Tako se to radi. 24. mjesto. Jao, vidite šta može mali crvić da vam uradi. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, odmah lajkujte i subscribeujte se. To je to. Ćao.